čestitam. Hvala. Prva pobjeda, teška utakmica. Evo ja gore sam bio, ali gledaj ovde vetar, strašan, hladno je bilo baš. Dobro, da. Pa vreme iz Houstona mi se ovako izgleda sa strane da je lepo, ali bio je dosta jak vetar. Ali prvo kolo uvek teško, ekipa Jagodine mlada, ekipa željna dokazivanja, bore se momci. Borili su se, jesu. Čestito bi njima, da. Fair i korektna igra, stvarno. I ništa, evo Ali je postigao fantastičan gol. Ispostavio se da je to pobedonosni. Odlično. Samo napred.